Zdravo, Sandra. Zdravo, Drvo. Kako si, Sandra, od jutros? Šta ima novo kod tebe? Pa ne znam šta da ti kažem, dobro sam. Mislim, generalno, ne znam ni ja, malo mi je sve... Ne znam kako da ti kažem, juče sam pričala baš sa nekim ljudima, nekako idem poslednjih mesec dana od kada se sve ovo dešava i sa Dalilom i sa Dejanom i sa Carem, kao duh kroz ovu kuću i nemam pojma, ne znam ni svoju svrhu, ne znam ni poentu, ne znam ništa. I onda sam, znaš, negde imam utisak da i želela sam i mislim da jesam pravi drug bila i sad sam, ali... I nekako su, znaš, nekako su svi išli kao oko mene, kao ja, stvarno svaka ti čast, kao kako i možeš i kako imaš živaca i kako ne poludiš i kako je ovo, ono, a ja... I onda jedanput se sve to preokrene za jedan dan i kao, znaš, kao nisi ti drug, kao ti si zaljubljena. I onda razmišljam, brate mili, šta sam uradila, gde sam uradila, znaš, idem kroz ovu kuću kao da treba da... Osjećam se krivom što ne osjećam nikakvu krivicu jer ništa nisam uradila. Ne znam da li me razumeš. I onda, ne znam, i onda se nekako osjećam se onako, osjećam se nelagodno, skroz nelagodno se osjećam, baš onako kao kad nam je veliki šef dao onu igricu lisice i to, isti takav osjećaj nelagode mi se javlja, onako neke, kao da ne mogu više ni da pogledam tog dečka, da neko ne kaže, da slučajno neko ne kaže, kao evo, to je taj pogled, kao zaljubljenost i ostalo, što je budalaština. I onda, ne znam nija, nešto sam se pogubila, nešto sam mesec dana već ne mogu da uopšte da se sastavim, znaš, nisam, razdražljiva sam, besna sam, tužna sam, srećna sam. Ne znam nija, da je sve ovo nekako uticalo na mene mnogo više nego što bi verovatno na neke normalnije ljude jeste. Da to nije iz razloga koje navode, nije. Ali u svakom slučaju, nadam se da će biti bolje. Sandra, ako razlog nije to o čemu većina zadrugara govori, zašto se onda tako osjećaš? Pa zato što od kad se poteglo to prekjuče, kad je to bilo i kad me maltene polovina stola napala za tu zaljubljenost, nekako, ne znam ni ja, osjećam se kao da sad više ne smem ni da... Nije ne smem, nego sad više osjećam, znaš, tako tu... Neko ono bez veze, znaš, nelagodu da i ako, ne znam, sinoć mu se desilo, šta mu se desilo kad je video taj klip i onda kao, bolje da mu ne prilazim. Znaš, bolje da ga ne pitam kako je, zato što će ljudi reći, aha, evo je došla da ga pita zato što je zaljubljena. I zato mi se stvara taj osjećaj. Inače da se to, da to tako nije tako, da ne mogu da ti objasnim uopšte, da ga ne gledam ni na taj način, niti bilo šta. Ali to si upravo, kažem ti, imam osjećaj... Kao da idem kroz kuću sa osjećajem krivice, što ne osjećam krivicu, jer nisam zaljubljena, ništa nisam uradila, ne znam kako drugačije ti kažem. Ali u svakom slučaju rekla sam sebi sinoć i juče i da je dosta više. Da je dosta više. Sinoć sam negde onako, malo sam se resetovala, znaš, neko kao onako da me lupio u glavu kada je Viki došla. Pričala je sa Markom i pomirili su se, što je meni drago zaista. I onda sam nekako stala i pomislila, a u brate, moguće da radiš opet iste stvari. Opet ja nešto idem, branim, džapam se, nešto, ispravljam neke krive drine. Svi se na kraju pomire, svi na kraju srećni, a ja kao postanem ovako i kao šta? Radite, svađajte se, radite šta god znate, neću više da skačem ni za koga, neću, ne pada mi na pamet. Juče skačem, borim se, ne znam zašto se borim. Sve to loše šta je rekao Marko Viki i način na koji je se obraćao jer sam bila tu. I kako je ona plakala i šta je sve uporedila sa njim i sa muškarcima generalno. I ja kao tu nešto skačem kod Ivane Šupić u emisiji, skačem sinoć kod Milana, nešto se svađam, nešto ja kao da dokažem, da pokažem. Za čije babe bre zdravlje? Oni svi odu srećni kući, pomire se sve, ha ha hi hi hu hu, a ja kao... I to radim uvek i to mi je najveća greška i najveća mana. I neću više to da radim i rekla sam da prođe ta sutra za drugovizija. Da Bože zdravlje bude sve kako treba i od ponedeljka se ja vraćam da budem ja. Ne pronalazim se u svemu ovome, u tom, znaš, tužnom modu, u tom modu kao idem i kao, ne znam, znaš, svi pate, pa ajde kao i ja sa njima.
stvarno se više ne pronalazim u tome. Brate, ja sam ja i znaš, gledam više, ne komentarišem teme, vidim, ne znam, znam sve što se dešava u kući, ja kao nemam potrebu kao da dignem ruku kao nešto prokomentarišem. Ma pomani me toga. Tako da, rekla sam, prođe sutra ta drugovizija, nedelja, ako je slava velikog šefa, ako nismo pogrešili, i da prosto se negde vratim, iskreno da ti kažem, sama sa sobom tamo gde treba. Jer ovako ne ide, ovako mi je samo, znaš, idem, sakupljam tuge drugih ljudi. Sa druge strane, ni nemam nikog ovde, što nije tako loše, jer nisam, za razliku od prošle godine, gde zaista sam imala i prijatelje i nekog svog, pa sam i sa te strane bila rastrzana ove godine, da ne računam Đedovića, ne znam, i tu Frana i Matoru, ove godine nemam nikog svog, znaš, kao što sam imala prošle godine. I nekako nemam, ne bi ni trebalo da imam tu potrebu da sad nešto se zbližavam, niti imam potrebu da se nešto pretrano zbližavam sa ljudima, pogotovo sa ženama. I umjesto da sad kao budem najjača, da sad sve bude super, znaš, da nemam potrebu da budem objektivna, da mogu realno da komentarišem, ja kao nešto kao mi. Ma, neću prosto to više sebi da radim. Mislim da je dosta, mislim da sam, ako sam nekome pomogla, koliko je bilo u mojoj moći, ako sam pomogla, jesam. Ako nisam, šta da radim, mislim da ću da malo od sljedeće nedelje počnem da vodim računa, iskreno da ti kažem, o sebi, o svojim potrebama. Jedem, mršavim, znači ne znam više gdje da smršam, iskreno da ti kažem, ne mogu ni da jedem. Divno izgledaš. Ovo je divno. Ti si drvo divan čovjek, moram da ti kažem, ali džaba, ja imam ogledalo. Vidim se. Sandro. Dalila misli da je razlog što si prestala da se družiš sa njom to što imaš emocije prema Dejanu. Znaš kako nešto iskreno da ti kažem? Dalila je neko... ovo je mokro. Dalila je neko kome sam ja tri puta oprostila neke stvari gdje je ona mene povredila. I to me baš povredila. Tako je to počelo prvi put na nominacijama. Znaš, kao dalje, ne znam, stani, dalje je bilo pitanje za da ja njemu budem stanija baš na mestu ili tako. Drugi put me na pravdi Boga optužila da je muva muža dan nakon što je započeo zadatak ove sa lisicama. I treći put me optužila i rekla mi je sram me bilo zato što sam se ja navodno nasmejala na neku tragediju koju su njih dvoje imali u svom životu ili traumu ili kako god. I tri puta mi se izvinila i ja nekako, pogotovo od tada, od te subote kad je to bilo pre dve, tri nedelje, kad me je optužila za to gdje sam ja ostala u takvom šoku da nisam mogla uopšte da verujem da devojka to priča, od tad nekako nije to više ni Deja niti o emociji uopšte da ne govorim, nego koliko nekako imam onak osjećaj da treba da ovako jedan korak unazad odem kad je ona u pitanju, zato što ako je neko sposoban da mene optuži za takvu stvar, a do pre 5 minuta je kao sve super sa mnom, sve je odlično. Tako da od tad je negde počelo, od te subote je negde počelo moje pa sklanjanje od nje, znaš, prosto mi je neprijatno da budem u njenom društvu, niti da sad nešto tu pričam s njom. Ja sam u tom trenutku verovala da se ona mene iskreno izvinila, međutim sve ono što se dešavalo juče i prekjuče mi je negde potvrdilo da to nije bilo ni iskreno izvinjenje, niti bilo šta, tako da ne radi se tu ni o kakvim emocijama, ali apsolutno se ne radi ni o kakvim emocijama, niti ću ikada u životu stati za ovim crnim stolom da priznam nešto što ne osjećam ili da priznam neko što mi nešto kaže ili ne znam koliko puta pitanje isto da dobijem, ne znam koliko puta da mi neko kaže priznaj ili bit će ti lakše ili šta te briga, ti si slobodna devojka, znači tih pitanja mi je muka. Nekako sam od tada do te subote sa njom, znaš, svašta mogu da očekujem od nje. I onda kad imam čovjeka od koga svašta mogu da očekujem, pogotovo loše, da se odjedan put okrene, ne znam kako da ti objasnim da nemam potrebu da se družim s takvim ljudima. Sad se mi družimo i sve je bilo super i naravno nismo bile pre bliske jer se sve to nekako desilo kako se desilo, pa se desio taj zadatak. Nekako sam i ja tu bila više uz Dejana, prvo od zadatka, kasnije je to ostalo posle 7 dana zadatka. Naravno da sam tu ostala svojevoljno, ne zato što mi je neko rekao ili bilo šta.
I onda nekako mi je bilo neprirodno da ja sad, znaš, sedim sa Dejanom, lisicama vezani, on plače naglas, ja plačem sa njim, ne znam kako da ga utešim, ne znam šta da mu kažem više, ne znam šta da smislim, koju rečenicu više da mu kažem, da ništa ne razbije svoje ili tuđe, ili ruku svoju, ili glavu, nos, šta god. I onda kao da sad treba da idem, znaš, do izolacije ili ne znam gde već je Dalile, kao sedim sa njom i kao, kao super. Stvarno ne mogu to da radim. Da ja nju razumem, sve što joj se dešava, ja je razumem. I ne mogu da ustanem uvrijed da kažem da je ne razumem, sram je bilo. Sram je bilo za neke postupke koje radi posle toga i na način na koji je uradila u tom nekom smislu. Da joj postupci ono, ali nisam osjećala potrebu da treba da idem i da vređam devojku ili ne znam nija šta. Sa druge strane, isto tako osjetila sam potrebu da se prosto udaljim malo od njenog trenutka kada me je pre 3 nedelje optužila na pravdi Boga da je muva muža. Jer se moja ruka u snu sa lisicama od 5 cm naslonila na ruku njenog muža. I prosto ne znam šta tu nije jasno. Ja kao da, znaš, imam osjećaj kao da pričam, da me niko ne čuje. I non stop tako imam za crnim stolom, znaš, kad dobijem neko pitanje ili kad me neko nešto pita, kao da ja pričam, da me niko ne čuje. I negde sam ishvatila možda i svoju poentu od prošle godine i svoje greške od prošle godine, gde možda nisam saslušala nekog sagovornika ili nekog s kim sam se raspravljala ili svađala ili koga sam nešto pitala, da ga nisam saslušala do kraja, jer je možda taj neko nešto imao da mi kaže. Znaš, i uviđam i svoje greške od prošle godine i sada greške nekih ljudi koji me ne puštaju da prosto kažem što imam da kažem. Nego je to odmah neki napad, odmah je to nešto kao, aha, i osjećam se kao da svakog dana nosim 100 kila na leđima. I kao idem sa tim, znaš, uspešno, neuspešno, kako god, ali kao idem sa tih 100 kila svakog dana. I više mi je pravo da ti kažem muka od toga. Muka mi je da ja budem krivac za Dalilin razvod, da budem krivac zato što pomažem Dejanu, da li mu pomažem ili mu ne pomažem, nebitno uopšte, da li sam tu uz njega, aha, to je kadar, aha, to je zaljubljenost, aha, šta vam je bre, ljudi, stanite, jebem u miša. Izvini što psujem. Da li neko može da ima neku nameru, a da nije zla? Mislim, ja ne znam, evo kaži mi ti, da li neko može tu da se nađe nekome kao čovek, brate, bez nekih posljedica, bez neke krajnje namere? Šta ti misliš, da meni nije bilo da ja ne razmišljam kao pojedini ljudi, da li ove godine ili prošle sezone, da mi je, možda mi je bilo lakše, zamisli mene da sam sad krenula i da, pogotovo kad je krenulo to pitanje od Preksević kao zaljubljenost u Dejana i ostale gluposti, kao da sam joj sad krenula kao, pa da, pa evo, vidiš, mislim, stvarno to, evo, rodila se emocija. Misliš da meni ne bi bilo lakše? Pa da ovdje vozim priču i da kažem, jao, Bože, eto, tuga nas je spojila. Uživam, dobijam pitanja, pa čak i ako me oni neće, ja ću kao da patim i da plačem i da kao, znaš, imam one šekspirovske poteze, kao, jao, Bože, on me neće, ja sam tako zaljubio, njega sam slobodna devika, meni se može. Mogla sam da vozim tu priču, druži, da idem ovdje i da patim i da plačem i da imam nesrećnu ili srećnu ljubav i ovako i onako. Ne mogu to da radim kad tako se ne osjećam. Ali to ne bi bilo iskreno. Ne bi bilo iskreno. Ne bi bilo iskreno, zato neću to da radim. Makar ostala ne sama ovdje, nego sama ceo život, neću tako lažno da budem, razumeš li me? Neću, ne osjećam se tako prema dečku, više ga gledam i više se osjećam prema njemu kao prema nekom detetu koje tako kad me pogleda traži samo neki kao spas, ali ne u smislu žene i devojke, nego u smislu ono, znaš, kao, jao, kao, jel misliš da ću biti dobro? I da ja prosto budem tu da mu kažem bit ćeš dobro. A ne da mu kažem bit ćeš moj. Znaš, i onda me to nervira, stvara mi onako taj neki osjećaj i više i besa i nervoze i nelagode i ne znam, brate, ne znam šta da ti kažem. Mislim da sam zaista bila drug i mislim da sam i sada drug i mislim da nijedne sekunde, čak i to sam i rekla, ne znam, sinoć, preksinoć, čak i ako sam mu uputila taj neki topli pogled pa da se to protumačilo kao životna ljubav Sandre Rešić, to je stvarno bilo jer on je dečko koji je toliko bola i sada u sebi ima, bez obzira što se on smeje i što on ovdje ustane pa peva, pa ne znam, na žurci je kao, znaš, sve onako idemo, kao ide gas i ostalo. Njemu još uvijek nije dobro, još uvijek je toliko voli da je to stvarno, ne znam da li je za divljenje ili za plakanje. I ne osjeća se dobro i svaki taj poljubac njen sa njim, i svako to nešto što vidi, da li su to klipovi, da li su to pitanja, da li su to njena, njegova izlaganja, to njega pogađa kao prvog dana. A to što ga on malo lakše podnosi sada, to je već neka druga stvar. To je sad već stvar navike, jer znaš, kad vidiš prvi put poljubac,
mislim, sopstvene žene sa novim dečkom, naravno da ti nije sve jedno i naravno da se osjećaš kako se osjećaš, ali prosto navikneš kad vidiš stoti poljubac, nije ti isto kao kad si video prvi. On ga lakše podnosi, odnosno lakše ga prikazuje da ga podnosi. Inače mu je i dalje isto teško kao prvog dana. I kažem ti da nekako ta moja potreba da budem uz njega u tim nekim situacijama je zaista potreba kao čoveka i kao prijatelja da nije sam. Jer se osjećam mnogo loše. I onda kažem ti, me nervira što eto, 2-3 nedelje sam išla kroz ovu kuću i nekako su mi svi ljudi govorili kao, jao brate, svaka ti čast, kao stvarno si mu pravi drug bez neke krajnje namere, bez onoga da tu patetišem, da idem i da kao sa svim ljudima kao pričam, jao Bože, kako je teško, Dejanu, vi morate da ga razumete, morate mene da razumete koliko je meni teško. Šta je meni teško, brate? Teško mi je što ga gledam takvog, teško mi je, ja sam je rekla, ja nikada u životu izbliza 24-7 nisam gledala nekog koga nešto toliko boli. I to su strašne stvari. I sve što je uradio, i sve što je uradio za nju, i sve što je nekako uradio, to je gesta za divljenje, brate. To je za divljenje i nekako ga zaista gledam kao neko dete koje eto tako u trenutku idem 3 nedelje kad mu je najviše trebao zagrljaj. Ne mene, bilo koga. Da samo zna da je neko tu. Ja sam vodila računa da ga ne zagrlim, da neko ne bi rekao, evo je. Nego ga ovako potapšem po ramenu kao da je kuče. Bože mu prosti. I onda kažem ti, znaš, toliko toga imam i u glavi i toliko toga bih rekla, opet sa druge strane ne bih i toliko, znaš, imam milion i jednu misao ovako, što kaže Sergej Trifunović, a ujebote, imam nervni slom. Znaš, toliko toga bih rekla u jednom trenutku što zaista nema veze sa emocijama i bilo kakvom zaljubljenošću, nego bi čak i Dalili bi rekla, stani malo, okej, brate, uradila si nebitno, zaljubila si se, ideš da živi svoj život, okej, super, sve, nikakav problem. A stani, brate, stani malo prema tom dečku, zato što kad bi mogla da ju nacrtam, čini mi se da ponekad ne razume koliko mu je teško pada sve to što ona govori. Da ju nacrtam i da kažem, stani malo, malo ga popusti, 10 dana ga popusti, brate, da može da udahne. A opet sa druge strane, nekako mi bude, znaš ono, neka priča ona tako, neka bude i arogantna i bezobrazna u nekim momentima prema njemu, možda će brže da mu izađe iz srca, možda će da mu lakne, razumeš, možda će da krene dalje, možda će da nađe neku novu devojku, možda ne znam ni ja šta, možda će biti dobar sam sa sobom, šta god da je. Tako da, znaš, imam milion i jedna stvari i kažem ti, za mjesec dana, evo, ti si prvi koji me je pitao kako sam, iskreno da ti kažem, tako da malo više i osjećam i da pričam nepovezano i da skačem s teme na temu, ali iskreno ti kažem, prvi si koji me pitao kako sam, pa onda... Sandra, jedino što ja još mogu da ti kažem je da mislim da sve to što osjećaš treba i da kažeš. Nema potrebe da imaš bilo kakve kočnice. Ti najbolje znaš šta osjećaš. I koliko si iskrena, vodi se time. Pa znam ja drvo, ali kažem ti nekako i sve to što bih rekla ponekad i ne bih, to je sve ovo što ti sada pričam, to nisu nikakve emocije, niti zaljubljenosti. Neću uopšte više da se pravdam i sinoć sam baš i sa Dejanom kratko pričala, neću više nikome da se pravdam i ne pada mi na pamet, jer mislim da to pravdanje i to moje negiranje samo produžava tu neku agoniju i to neko optuživanje da sam ja se zaljubila ili ne znam da se između nas vidi, ne znam ja šta se vidi. Tako da neću više da se pravdam, ne pada mi na pamet. Šta me ko god bude pitao, to će biti odgovor vrlo kratak. Da ulazim u rasprave neke između Dejana i Dalile, kad njih dvoje krenu da se raspravljaju, što nekde svi me pitaju kao, pa što ti ne ustaneš kao da kažeš nešto što imaš da kažeš kad, ne znam, Dalila, Dejan ili Car počnu da se raspravljaju. Ok, kad se raspravljaju njih troje, možda bi ih imala potrebe, možda tu ne bi trebalo da ćutim i da kažem malo Dejane, nisi u pravu, ili Care, nisi u pravu, ili u pravu ste, ili ovo i ono. Ali sa druge strane, ne mogu da uskačem u raspravu između Dalila i Dejana. Mislim da je to rasprava supružnika koja može da vodi samo u nedogled i ja mogu samo da je pogoršam ili bilo ko od nas ko se ubaci. A sa druge strane, kažem ti, kada krenem da pričam, pogotovo sad ovo posljednja 2 dana, imam osjećaj kao da me niko ne sluša i kao da ne mogu da završim do kraja, ali potrudit ću se svakako. Hoću malo da vodim računa o sebi, mislim da sam dosta malo vodila računa o drugim ljudima. Ja ću za Dejana i za Viki i za sve te ljude koji su mi dragi ovde
zaista biti tu i dalje ću biti drug i dalje ću biti prijatelj i da pomognem i da saslušam i da šta god je potrebno, ali da ću samo, čini mi se, jedan mali deo vremena više posvetiti sebi. Jer mislim da imam svoj cilj u ovoj kući i mislim da nisam ušla za džabe. Ne mislim za džabe bukvalno, nego nisam ušla za džabe. Imam neki svoj cilj, imam neke svoje stvari koje možda... po prirodi sam dosta vesela devojka i to se zna od prošle godine. Sada uopšte ne mogu da vidim sebi ni radost već mjesec dana, niti bilo šta. Tako da hoću da se potrudim da mi bude prosto dobro. I da negde u ovoj kući ja znam svoju svrhu i negde ljudi znaju moju svrhu, ali šta god da je to, da li je to komentator ili je to ne znam ni ja šta, ali uglavnom hoću, kažem ti, da malo samo posvetim sebi više vremena. I mislim da je to okej. Ja ću ceniti šta god da ti odlučiš. Tebi hvala mnogo u svakom slučaju i što si me saslušao. Nadam se da si me bar nešto razumeo od svega što sam pričala. Se nadam da sam razumeo. Da, kažem ti, nadam se da nisam previše zbrda zdola pričala, kažem ti, zato što negde možda nisam ni imala priliku na ovaj način da ispričam nešto i sve što mi je tu i što mi možda nije tu, a nabeđuje me da je tu. Tako da, šta god, kako god da bude, kažem ti, nadam se samo da eto, celokupne te priče za koje sam ja usko vezana, da li slučajno pa sada namerno ili da li kako god, od svega toga nadam se da će nekako malo da se sve nekako malo dođe na svoje, znaš. Ali mislim da će tu tek sledi pakao i da tu tek sledi i haosa i svega. Samo se nadam da će ljudi koji su akteri te priče malo bolje podnositi sve te stvari zbog njih samih. A i zbog nas koji smo oko njih, pravo da ti kažem. Tako da, hoću malo da se razdrvam, hoću malo da ja budem ja, hoću malo da i budem tu za ljude, ali da budem tu malo i za sebe. Znaš, eto to hoću, što se tiče svih ostalih ljudi i drugih ljudi, da li je to Dejan, da li je to Viki ili bilo ko je eto tu oko mene, ja ću svakako biti tu. Tu sam pa sam tu. Nemam gde odavde. A ne bi nešto nešto. Samo budi iskrena. Želim ti lep nastavak dana. I hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, Drvo, i nisi me zvao već 2 mjeseca. Mislim sam da imaš nešto protiv mene, iskreno da ti kažem. I onda sam pomislila, to se nije dešavalo prošle godine, i onda sam pomislila nešto si ljut na mene, ali sad mi je malo bolje. Bila si u gužvi, pa nisam teo da te ometam. Da, bila sam kako kažu, psihijatra 24/7, ali mislim i sad sam i biću. I biću, jer mislim da je to negdje njemu potrebno da ima nekog na koga može da se osloni, pa da li to bila ja ili Đedović, ali mislim da mu je puno tako lakše, ali u svakom slučaju kažem ti, eto, jedno od 100% vremena, makar ću 20% da malo samo posvetim sebi, čisto da, sad mislim lepo izgledam, znaš, ovi kilogram i sad je to dobro. Ako ode malo više od toga, postaću anoreksična i to. Tako da, slepilo mi se sa kičmom, nema više, koža mi je samo ostala. Malo da jedem, bravo da ti kažem. A i nekako imam potrebu malo više da se smijem. Treba mi malo više da se smijem. Ja volim kada se moji zadrugari smeju. Dobro. I eto, Drvo, ako budeš imao neku ideju za neki tajni zadatak, mislim, ja imam ideje, ali ne pričamo sada to, nego kažem, ako budeš negdje imao vremena da me uglaviš negdje tu u narednih par dana, nedelja ili ostalo ti u glavi me, tako da možemo da sarađujemo. U redu, Sandra. Na obostrano zadovoljstvo. Imaću to na umu. Da. Ne treba mi poziv i to, znači ne radim zadatak za to, ali kažem samo da eto, me imaš negde na umu kad budeš razmišljao o tim stvarima. Hvala ti puno što si me pozvao i malo mi je lakše što me neko saslušao. Iako napolje vjerovatno ovo sluša stotine i stotine hiljada ljudi, ali lakše mi je što si me ti saslušao.
Ovde smo samo ti i ja. Da, potpuno si pravo, ovde smo samo ti i ja. U zdravlju, Sandra. Hvala ti, Drvence, i čujemo se, vidimo se i nemoj ponovo me zaboraviš. Malo manje od dva meseca, za jedno dve nedelje opet me zove. Zove me kad doćeš. Hvala ti u svakom slučaju. Ćao, drvo.